ljudi, dobrodošli u novi video na ovom YouTube kanalu. Danas snimamo, kao što vidite, Water Challenge. Imamo ovdje štopericu, evo da vidite. Znači, kliknut ćemo tu da bi počela. Znači, ja ću sada zastavim ovako, znači ću uzmemo pod mjestom da vi vidite koliko protiče sekundi ovdje. Ako može da stane, ako ne, onda ništa. Tak, mora da stane, znači sad ćemo mi da namestimo to. Ovako tu negdje bude, evo ga. Znači, eto, ovdje je flašica. Samo da namestim spalak. Evo, i samo vam kažem, očekujte jedan vlog, utorak, vlog je za Beograd. Znači, sad ćemo da uzmemo flašicu. Znači, imamo 1 minut da popijemo ovu flašicu vode. Ja mislim da je solidno za 1 minut, možda. Snimat ću ja opet to, ako zaželite i drugi deo. Tako da, evo, 3, 4, sad. Evo ga. Ljudi, pade meni tablet, izvinite, ali ja nisam uspio da popijem ovo u roku od 1 minut, mnogo je ladna bila voda, jevi ga, možda snimam i drugi deo, u drugom delu možda uspem, tako da, eto, dobro, nema veze, barem smo učestvovali u challenge-u, tako da, eto, to je to od ovog videa, lajkujte, šerujte i subscribeujte se, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Poz!